Ica žestok okršaj cara i Dalile zatresao belu kuću. Filip car se probudio nervozan, a kada je čuo da Dalila Dragojević priča o njemu sa zadrugarima, počeo je da urla na nju. Joj, aj molim te nemoj o meni, ovim ovcama, kao da si došla sa Marsa, urlao je car. Ja ću da radim šta ja hoću, komanduj tamo dežurnim radnicama, odgovorila je Dalila. Jesi sigurna da ćeš šta hoćeš? Slušaj, to ovima što su budale. Ja ću da ti objasnim neke stvari. Ti si zla i pokvarena, budeš li se, nastavio je Filip. To dežurnu brani neodbranjivo. Ti nisi video šta se dešava iza tvojih leđa, odbrusila je Dragojevićka. Stani, možeš ovima da budeš bezobrazna, ali meni ne, vratit ću te na fabrička. Opusti se, nastavio je car. Ne, neću da se opustim. Ponovo sam isplakala more suze zbog tebe, odgovorila je Dalila. Ne deri se, poručio je car. A šta ćeš da mi uradiš? Ponavljala je Dalila i unosila mu se u lice. Haos se nastavio, a Dalila i car su nastavili da se prepucavaju. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.